Ti snimaš. Ništa ba. Ja ću posta. Daj, ajde. Ken. Krenimo, let's go. Čekaj. Higbe! Ajde. Nemoj tu opet snimati, ja bih da. Snimi mene, bre, mene. Evo ga. To. Zove pote. Odlično. Ajde, zove. Ajde, Aši. Čekaj da obujem ovo strane. Tu se zove plenarenje. Molim, nemojte takvim languageom pred kamerom. Evo, kad je najinteresantnije, ne stadim umor. Šta je s tobom? Šta se tobom dešava? Pa izvuci to čudo, izvuci ga bre, otvori, otključaj. Baci. Dobro, pričaćemo na svičko zove. Ja. Ne mora. Daj mi ruku bre, nemoj da mi izgubiti. Idi iza mene. Ne mora. Tako pođi sada. E sad u levo. Ovo je totalni kontakt sa zemljom. Kuda da možda lakše kroz šipražu. Ti preporučuju, znaš kao, joj, odati post po zemlji. Ne znaju oni šta je dobre patike. Ne znaju šta je poželjno. Ne znaju šta je patika. Nešto ću ovdje je zajebano. Daj mi ruku. Daj mi ruku. Daj mi ruku, bre, nemoj ti dala. Ajde, stička ovoga, ajde. Aha, nećeš. Nećeš mu sve. Daj mi ruku. Još malo. Eto to svoje ovdje. Ajde, iza me. Iza sebe, bre, krvo vreme, rećeš sve. Da sam mene na crkvi. Jasno. Žarko, brate! Sunce, žarko. Pa što još i da snimaš, ovo muči čekate, djete, to sad će se slušati. Pa bit će interesantno. Ovako, alo! Bila bi mnogo spora. Sad će se, držite za te glendere. Joj! Joj! Nemo sad upast pred po kraja. Kad ide sve. Držite, da. Ovo mi je najpametnija odluka u životu. Čestitam. Najzajebala sam se više u životu za ovu odluku, ali ovdje. Vrijedilo je živjeti za. Joj. Sad. Sad je lakše. Ovo je to,